Magnet motor, jedan veliki fenomen, jedan zavodljivi veliki fenomen. A to je upravo objavio Nikola Tesla 1900. godine u časopisu Century, da će vremenom biti moguće koristiti i takve sile kao što je magnetizam i gravitacija za pogon nezavisno od drugih sredstava. E, sad šta je bio problem? Ja sam napravio prototip, jedan rotor i jedan stator na kome sam postavljao magnete u raznim kombinacijama. I uvek je sve bilo u ravnoteži. Posmatrao sam i druge istraživače i pronalazače. Ja sam znao samo njih nekoliko, a postoje milioni koji su to radili već vekovima i rade i dalje. Jer je magnetizam je veoma zavodljiv, veoma interesantan. E sad, gde je bio problem? Problem je bio što je sve u ravnoteži, ne dobija se ništa više od onoga što se uloži. E, koliko se vrti točak, toliko će se vrtiti bukvalno i sa magnetima. U bilo kom rasporedu, na odbijanje, privlačenje, tu ima jako puno varijanti. Sem jednom, što bi zanadio, jedan moj pokojni vršnjak, prijatelj Hans, to mi je bio nadimak, pošto je imao germansko poreklo koje je krio, pa je imao pravo ime drugačije, a mi smo za prijateljom bio Hans ili Hansi smo ga zvali. On me sretne i kaže, moj magnet motor radi. Ja kažem, ne, stvarno, kad uđi da vidiš, ja dođem i on stavi, uzme i stavi rotor u stator, pusti rukom i ono krene. Ja sam se, meni to uopšte nije uspelo. Ja sam stavio sve i zavrtim i ono stane. E, ništa bolje ne dobijam od rotora. A ono nije ukrenulo. Nisam ni shvatio da je malo bilo pomereno, pa je on uložio, u stvari to je ulog njegove ruke u smaknutu konstrukciju nekom delić milimetra. I onda je ono, u stvari, odbojna sila magneta ga je pokrenula i to se neko vreme vrtilo, ali nije bilo u celom krugu, nek samo delimično je bilo postavljeno, znači negde oko pola kruga, i on je rekao, nema ja više s tim šta da, evo, uzmi ti to sve, ja ću ti pozajmiti to, pa ti probaj da napriš. Ja ne mogu više da izdržim. Ja kažem, okej. Mene začudilo tako veliko duša, sad će mi pozajmiti ovako na reč. I ja dođem i ja se ubio od rada i nikako ništa nisam dobio. Naravno, on je došao da uzme svoje, vrati u moje igračke, okej, kako da ne, nismo. Nije nikakav problem. I vratio sam se njegove igre. E sad, drugi istraživači, ako mogu tako reći, jer ne krasi ih preterano poštenje, koriste se isto raznom vrstom katapultiranja ili navijenom oprugom ili nekom skrivenom baterijom ili skrivenom instalacijom i prikazuju kao da stvar radi. Jer tu imamo jako puno prevara. Međutim, šta se dobilo kao rezultat da je ipak moguće, da je Tesla bio u pravu, apsolutno pravo, šta smo dobili? I ja bih voleo da me neko demantuje od toga da su oscilacije daleko, daleko efikasnije od rotacija. Da svi ti pokušaji su se sveli na rotacione modele, a imamo daleko efikasnije oscilacije. I onda sam istraživao koje trake, što nije sve jedno, koje bi bile pogodne. Nisu sve elastične trake pogodne. Tu je bila velika muka naći prave trake i sad otprilike znam šta je efikasnije. I dalje se dobilo da kod pokretne tačke vešanja se dobija bolji rezultat otprilike na ovaj način što je na jednom davnom prototipu dokazano i onda je nastala ova patentna prijava koja je objavljena, koja je u toku da bi bio magnetni generator pogonjen dvostepenim oscilatorom, znači koji bi proizvodio električnu energiju. Znači putem odbojnih magneta i morali bi se koristiti namotaj ili piezoelectricity.
što bi bilo možda jeftinije za napraviti. Za razliku od magnet motora koje sam eksperimentalno pokušavao, bezuspešno putem rotacija da postignem taj efekat, Tesla je to najavio da će vremenom biti moguće, ali nije samo tekstualno, da je verovatno moguće i da će kad tad biti to urađeno. Ja sam, ne znajući za to, bavio sam se isto, objavio sam sa, ovde ima, u knjizi ima tri fizičara, dva su recenzenti, jedan je koautor i moja malenkost kao idejni tvorac. Ja sam se bavio, za razliku od magnet motora, bavio sam se gravitacijom mašinama i ispostavio sam da su isto u potpunoj ravnoteži kao i magnet motori, znači da je sve u ravnoteži, da se ništa ne postiže ako postavljamo recimo kuglice, da jednostavno, iako je vrlo zavodljivo, ali ne postiže se ništa pozitivno. Tako da određene oscilacije su tu u daleko većoj prednosti.